Mislim, mnogo je teško, mi svi volimo da baš nam je cool kad dođeš na, na trotinetu, proletiš i onda posle protrčiš i, i, i skineš majicu i sve nam se to svi znaš, ali... Predstavljamo vam Dario Kesegi YouTube kanal. Ovakav neverovatan kontent možete samo ovde videti. Svako jutro se šetam sa hladom, ja slušam neke audio knjige, malo šetam, treniram, skinem kile, on tako malo trčkara, gleda ptice, i dođe taj jedan trenutak kad lik poludi, ne možeš ništa da uradiš, znači lik samo lud, kogoda se dereš na njega da ga opičiš, ništa, znači ništa ne može da reaguje. O, pusti mi novo. A pre ovoga je sve normalno, šetaj samo jedan trenutku poludi, možda i se frustriran što je zavezan. Evo ti, šetaj slobodno. Uvijek kako on brzo, čelik nije normalan, brate. Koliko je lik brzo, brate. Dobrodošli u još jednu emisiju Sićo rangira stvari i osobe. Danas rangiramo sve goce na ovom planeti Zemlji. Na ovoj planeti Zemlje. I na posljednjem mestu, Goca Drinić, moja devojka. Zašto? Na zadnjem mestu. Zašto? Zašto? U prošlom klipu smo išli na Dunav. Zalazak sunca. Bam! Kadar ljudi voze čamac. Bam! Kadar ljudi uživaju, prave piknik, roštilje ono. Bam! Zalazak sunca. Bam! Leti avion pored tvoje glave, izumiram na njega i bude brutalan kadar. Bam! Prelepi kadrovi, milina, muzika, sve to. I šta? Ti ne izmontiraš to. Zašto gleda osobno? I opusti se u sljedećem klipu, ćemo to da iskoristim. Kako je iskoristim kad napiš sad pada kiša i nije zalazak sunca? Kako ću da uklopim to u ovaj klip? I to bi bio razlog zašto sam Gocu ovo tu stavio na zadnje mesto. Sam kao Ghostbusters. Da. Ne! Ladu mi grizeš. Seljak jedan, probušio si mi gumu zadnje. Ajmo. Imamo dosta ljudi obaveza. U nekoj prošloj epizoda sam spomenuo to kako ćemo ja i Goca se posetimo našem izgledu i modi. I za moj današnji outfit se pobrinuo Tinky Winky. More dark and Teletubbies, Tinky Winky, Dipsy, throwback za ljude koji gledaju od početka i koji imaju jako dobro pamćenje. Ako sećate, komentarisao sam ovu zgradu koliko brzo napreduje. Pogledajte ljudi, skoro je gotovo, znači ne mogu da verujem. Ona je počela se gledati kad se mi doselili. Pokušao sam da nađem neki snimak kako izgledala na početku. Da realno snimili smo brdo klipova, ali nadam se da ću uspjeti. Bilo je nekoliko komentara, ljudi pitaju šta je sa mojim poslom. Što još ne snimam u Žiški, šta se dešava? Istina da imam snimak. Imam snimak i spreman sam da vam pokažem šta se stvarno desilo u Žiški. Oh my god. Viewer discretion is advised. Ovo što ćete vidjeti će se možda potresti. Joše, možda 40.000 lajkova. Farno to zelano, kao ajde to što je zelano. Ne znam što pričaš to. Možda samo sam ono što je sve, što mora kao važna tema. Prolio sam vodu, pogledajte ovo. Ja sam to, imam ovdje, bak. Ma ja ti. Još sam da si šef od prišta. Da. Problem je u mojim batikama, ja mislim. Koliko su dobro, brate. Deci mali.
gore. Šta ti najviše fali kako sam ja otišao? Ali ozbiljno. Najviše mi fali tvoje ideje kao družica. Iskreno. Znaš koliko puta mi to pada na pamet? Znaš sam skoro gledao cijem serijal, vrati, jako dobro. Ja sam ga gledao prije 2 mjeseca. Možda je družice 2 ili nešto skroz drugo. E, hoćeš? A, ljudi, sad smo malo obljeli u Žiški, tako mi je bilo lijepo. Mene je tako udrilo, ono nostalgija mi udrila, fali mi cijela taj prostor, svi ti ljudi. Ja sad se dogovorili, bit će neki družice 2. Očekujte uskoro, ja već dobijam poruke sa idejama za družice 2. Ja sam ljudi još davno dao otkaz u firmi. Morao sam dodati jer smo dobili previše posla na YouTube-u. Bukvalno nisam imao vremena da idem još u Žišku agenciju da radim, a meni je na kraju dana YouTube bitniji mnogo. Trenutno Goce i ja radimo full time samo YouTube. Da. I to u full radimo po ceo dan samo YouTube. Nigde nisam mogao još da uklopim 8 sati da radim u agenciji. Još Goran, moj drugi šef, ne znam da se njega sećate, on je uvijek meni govorio: ti nisi normalan, to ne može da se radi, da radiš dva posla i da spavaš i da imaš normalni socijalni život. Ja sam rekao: Gorane, događaću ti suprotno, da nisi u pravu. I Goran je bio u pravu. Na sve to smo snimili podcast u mom odlasku. Šta sam sve naučio u toj firmi i šta ja znam. Biće ili u ćošku ili u opisu. Molim Boga da će se setiti da stavim link. Sićo, molim ti stavi link kad gledaš ovo. Boš montirao, stavi link. Šetamo sa Kijerom, sad idemo u stari stan, ako mi nije još bilo dovoljno od nostalgije. Da, ljudi, ovo sam htio da snijamo. Pogledajte ovdje smo živjeli. Ovdje žive dobri ljudi. Kako smo se mi tu lijepo, brate, uklopili. Možda čak i posljednji put da snijemo u ovom liftu. Da, vjerovatno posljednji. Wow. Pogledajte li promijenili spod u liftu, to je novo. Gotovo ljudi, spakovali smo posljednje smeće i ne znam više koliko smo stvari bacili iz ovog stana. Wow. Wow. Koji je tvoj omiljeni trenutak iz ovog stana? Nešto radi u stanu? Pa kad smo se doselili. Prvi klip. Omiljen trenutak ili omiljen dan, tako god, kad smo, kao ko može duže da izdrži u vrućini, kad smo bačali jakne i onda se zezali. To mi je jedan omiljeni dan, da. To mi je omiljen klip, brate. Biće u opisu linka, to ne zaboravim i to. Nadam se nije zaboraviti, molite nemoj zaboraviti. Ti možda pipneš plafon. Ja mogu da pipnem plafon, da. Nije znao da mogu pipnem plafon. A, to vir, ti možda pipneš plafon, ne pipnem. Evo. Što je to vir? Ja se skačeš, oh my god, to je jako vir. Možda me snimiš. Wow, brate. Ne možeš sa stolicom? A, jedva, brate. Jedva. Kud se poraća u walk time. Kako Lik vozi tako, nije jasno. Lik je toliko brzo vozi, nismo ni rekli da vozi brzo. Toliko Lik loše vozi da meni ga je bilo muka, ali možete misli koliko je Goci muka. Danas imamo snimanje, radim još uvijek na onoj emisiji. Koja će uskoro da izađe, polako ljudi ima, imajte strpljenja. Gocin outfit check. Šta si danas istikla makazano? Ovo je salo. I treba ti buja muka. Znači ga zada nas on vozi nazad. Ne. Sad si kao poslovno žvena. Pripremamo se za snimanje. Sad smo u nekom backstage-u, ljudi. Moram se pohvalim, svi iz produkcije su mi rekli da sam smršao. Ja ti kažem. Boci, ja prolazim kroz skriptu, ali realno pričat ćemo sve iz duše. Znači, sve već znamo. I ti sad znaš kako je to kad ti se post treninga ozna da ti ima neke patikice? Patikice? Ja nemam patikica, ovo je Goco čamac. Ovome, naše novorođenče dete će moći da ide na Dunav da plovi s ovim. Pošto si ti se Dario krenuo s treninzima laganim. Ta laganim, gle, koliki sam. Set procvetao, brate, gledaj kuhinju kako sad dobro izgleda. Brate, jako je dobro. Ja ne vjerujem. Frižder, ljudi, nije fake. Ugle pun stvari, brate. Oh my god, ostimo ovo čokoladno mlijeko. Ovo je pravi set, brate, Goco. Moj Goco, ti u fullu stojiš u kadru, a ja moram da čučnem, brate. A ljudi, gotovo snimanje emisije. Od svih silnih proba, ja mislim da nam je ovo bio najbolji, ono, kao, kako se to kaže. Najbolje smo bili sada ovog puta. Probali smo i kući smo vežbali smo i na probama tu, na televiziji. Sad smo onako imali najbolje energije, najviše smo se zezali, bilo prirodno i sve to. Hej, bizniswoman, vraćaj Rozu Aljinu. Jesi ti zadovoljna, Goco? Jesam. Ljudi, ako neko ima lepšu devojku, napiši dole u komentarima. Sajk, glasići komentar na ovom klipu. Hehehehe.
Sad smo bili u BG-u, nismo na selu, što znači da nema disnutra. To isto znači da ovaj kjer verovatno neće im doživjeti neki disnutra. Možda nekad uvedemo u žednik. A slušajte sad ovo, našli smo mali hack. Life hack! Ostaci disnutra, osušeni i zasoljeni za kjerove. Ko svinja. Šta je to? Otišao ispod. Zvali smo ga 10 minuta, nije teo da izađe. Ostio novu dimenziju, nije mu dobro. Gdje si Bobicko? Aj, meni gleda kako uživa lik. A što jede ispod kreveta? Jedi napolju, seljak. Gledaj ti to uživanje, bre. To sam ja sićao, bez majice naravno, šta radim. Gledam PewDiePie-a. Znate li ja i PewDiePie imamo onako istoriju? Nismo se baš uvijek slagali. Pogledajte ovo. Znači danas izaš klip. Pogledajte šta je njegov content. Ne znaš šta da ti kaže PewDiePie, bukvalno. Dok ćeš da me kopiraš. Yo, no Yankee with no brim though. Yankee with no brim. Brim with no Yankee though. No Yankee, no brim. Wow, PewDiePie koji kopira Sviću. Ako se još uvek niste subscribe-ovali, ne znam šta čekate. Veoma jednostavno kliknite na dugmence i zazvonite zvonce. Wow, upravo ste zapratili najkvalitetniji kanal na Balkanu. Ali to nije sve. Na ovom istom kanalu možete pronaći na stotine klipova. Ovaj savršen kontent gledajte kada god poželite, potpuno besplatno. Zaboravite na dosadu i kažite ćao epskim imovima. Ne morate žuriti jer količine su neograničene. Ljudi, Dario je poređao ovdje svoje autiće male na ovu policu. Iako sam ja zabranjala da ih donosi kući, danas ih je donao iz starog stana. Đubre jedno!